pa da počne pjevat. Jel sad snimim? Ja. Ajde. Ide, pa ne znam pjesma. Daleki. Maja, stane mljak koljena. Ajde, nekaj. Piši. Dva truta, daj! Samo si mi da. Maja, koliko si mi stala. Opet to nabereš. Ajde, sad mi prevajem na usta. Dva koraka ima. Nisam da se napravo Idi vam, sreći. Spala, manka semafor. Isto sve. Ajde, sad ne znam da se prevajem usta. Ništa. Ana neće da bude na snimku. Idemo sad dole. Ajde, okreni ti kamer da sve ti vidiš. Okreni Bora da sve ti vidiš. Ovo je neće kreni. Pa neće realka kreni. Hajde moju popustam ovak da te udarim ja ovako. Ja sam brzo sad. Provalit ćete mi pot. Jebute pot. Tako ću mi stepence. Ajde. Isto bedno. Ajde. Ajde. Jo, je strmo. Zaboravila sam palci, eto. Popal sad. Mora se dole upaliti. Ajde, sad ćemo mi sići. Ne, još malo. Ajde. Kad mora ja, preskoči dvije manje. Ajde. Aj ba, ima 11, možete proći. Joj, Maja, ne žur toliko. 3-4 sad. Ajde, Maju, upali. 4 sada. Ja bi ga sad ja gol gasla, hajde. Joj, te spojeva. Joj, malim te ovog nam druga malo. Pa jel se vidi šta? Vidite, sam dvije glave se. I mi. Dvije glave. Koliko sam leša. Aj, kleki. Ajde, bre. Aj. Aj, čao.